Kako najmlađima predstaviti neke životne pojmove veoma važne za dalji napredak? E, to su se mladi glumci ovoga grada dosetili na čelu sa rediteljkom predstava koje oni igraju na nekim vrlo prometnim mestima u ovom gradu. Čućete nešto više u nastavku emisije za Beograd, a predstavljaju između ostalog i umetnost najmlađima. Dakle, kroz svoje reči i to kako oni čine, mi ćemo bar delić toga čuti danas u našem gradskom programu. Sa nama su Maja Maletković i Ivan Mihajlović. Dobrodošli. Bolje snašli. Da damo dami prednost, da nas Maja uvede u ovu priču, u samu ideju kako je nastala i dakle, zapravo misiju već znamo, ali kakav je vaš ugao gledanja bio i jeste. Da, to je jedan jako lep projekat, zove se Ušće umetnosti, gde smo mi zapravo došli na ideju da na neki način odgojimo svoju buduću publiku i shvatajući da je jako bitno da se deca od malih nogu nekako upute na taj put umetnosti i da shvate da umetnost nije nešto strašno i da prosto je nešto lepo što je igra, da ne ujeda i ne može da boli. Tako da smo zapravo predložili taj projekat Ušće shopping centru. Oni su nas naravno podržali, shvatajući koliko je bitno da se omogući i klincima koji inače idu u pozorište, a s druge strane i onima koji možda ne mogu sebi to da priušte. I posebno na Novom Beogradu gde i nema dečijih pozorišta, da napravimo jedan takav program za najmlađe. Tako da smo pokrenuli projekat koji se zove Ušće umetnosti, koji je jedan jako lep serijal dečijih predstava koji traje 8 nedelja. Dve nedelje smo već uspešno prošli. Svake nedelje je tema druga umetnost. Svake srede, tačno. Svake srede, tako je. Od 18.30 časova su te predstave u Ušću, na drugom spratu tamo gde su restorani. Tako da smo već dve nedelje uspešno, to je Ivan i Vaja Dujović koji isto igraju, su uspešno odigrali dve teme. Jedna je muzika, druga je ples. Sljedeće nedelje nas čeka slikarstvo koji isto je jako lepa tema i mislim da to je jedan jako lep koncept. Ivane, na koji zapravo način predstavljate najmlađima umetnost? Je li neki vid interaktivne saradnje, odnosno predstave također? Da, ova predstava je svakako interaktivna gde klinci učestvuju. Predstavljamo na jedan dosta originalan način. Ja igram princa Viktora, koji ima jedan veliki zadatak ispred sebe. On je spretan, brz, pametan, inteligentan, ali da bi postao kralj, njegov otac, Viktor najstariji, daje mu jedan zadatak, a to je da nauči umetnosti sve što zna. Jer da bi postao kralj i da bi vodio jedno kraljevstvo, mora da nauči umetnosti mnogo, jer nijedno kraljevstvo nije pravo kraljevstvo ako se u njemu ne čuva i ne neguje umetnost. I to je definitivno parola u koju verujem i ja i moji saradnici. Nijedna država bez umetnosti ne može da postoji. Tako da mi ovde onu najmlađu populaciju učimo i upućujemo na umetnost. Klinci koji dođu i pogledaju predstavu postaju svojim dolaskom, postaju i zaklinju se na večitu službu umetnosti, počinju umetnost da vole i da je paze i neguju i čuvaju do kraja života. Mi, danas je takvo vreme gde umetnici uglavnom rade stvari za odrasle i pokušavaju odrasloj populaciji da otvore oči i ukažu na neke probleme društva. A eto, mi mislimo da je zapravo najvažnije da mladu populaciju, decu, na vreme naučimo važnim stvarima u životu. Jer negovi se prase pred Božić i mislim da je to neophodan potez koji mora da se desi u ovom gradu i nadam se da ćemo biti za primjer i drugim umetnicima da kroz svoje sfere umetnosti doprinesu i daju svoju pomoć i svoju potporu očuvanju umetnosti koja je na rubu propasti. Vidite li ih posle predstave? Dakle, ima li mogućnosti da razgovarate sa njima ili pa kod vaših prijatelja, deca su tu pa da vidite prosto kakav je efekat odmah nakon izvođenja? Ne, ali da, to je zapravo jako zanimljivo zato što to i sam naš koncept koji sam razvijela sa Sarom Radojković, koja je baš ovih dana isto jedna mlada spisateljica koja je ovih dana imala premijeru svog filma.
je jako zanimljiv zato što sve počne sa jednom predstavom koja traje između 45 minuta do sat vremena, u zavisnosti od nedelje, da bi se kasnije sve to pretvorilo u neku vrstu mini radionice, gde zapravo princ Viktor, to je Ivan, i vila umetnosti, to je Vaja, ostanu sa klincima i rade nešto vezano na tu temu. Tako da sad u sredu u Ušću smo imali jedno plesačko ludilo, te smo igrali jedno dobrih pola sata sve moguće plesove od kola do salse, trbušnog plesa, modernog baleta, baleta. Sve smo prošli, bilo je divno. Ali stvarno je divno, recimo, kada dođe do kraja tog nekog programa i onda nam deca onako uzmu neki papir i napišu nam neku zahvalnicu i zahvaljuju se princu Viktoru i pitaju kada opet mogu da dođu. Pa onda vidimo kako odlaze onako nasmejani i traže mami, mama, možemo i sledeće srede, molim te, kao. I ono što je zanimljivo, što stvarno dolaze klinci, uvek dođu neki novi, a dođu neki stari koji su već gledali prethodnih sreda u Ušću. I zanimljivo je što uvek imamo te neke retrospektive šta smo naučili, tako da i oni koji nisu bili saznaju šta je bilo pre. I najčešće prepuštamo toj deci da kažu drugoj deci koja su nova šta smo radili prošle srede. I ono što je meni zaista velika satisfakcija i sreće što ti klinci zaista to zapamte. I zaista strašno je, divno, nenormalno je. Sam srećan kada neko dete od 5 godina sazna i zna ko je Salvador Dali, ko je Isidora Duncan, ko je Mozart, ko je Beethoven, ko je Crnjanski i tako dalje. Svi veliki umetnici koji se provlače kroz ove naše projekte. Tako da uspevamo u nemogućoj misiji. Kažeš nemoguća misija, pa mi pade na pamet jedno pitanje. Dakle, mi smo odrastali uz Branka Kockicu, Acu Poštara, uz brojne predstave u ovom gradu i značajnije televizijske sadržaje za decu. Sada vidimo, počinje nešto da se menja u medijskoj slici naše zemlje kada su u pitanju sadržaje za decu. Kakva će ova deca biti koja rastu uz igrice i idu povremeno u pozorište? Mi smo svedoci jedne nove generacije Palčića, u smislu Palčića koji su od svog rođenja na tabletima i touchscreenovima. Naš zadatak je tu zaista teži. Vreme je mnogo teško. Bojim se šta će se desiti sa tom decom koja raste u tom vremenu. Mada, mislim da pozorište ne može da nestane. Mi se borimo za pozorište i svu svoju snagu ja koristim da se borim za to pozorište i za opstanak pozorišta. I mislim da ćemo tome uspeti zato što pozorište je opstalo toliko godina, hiljadama godina postoji pozorište i to je jedini pravi 3D. I nijedna mašina ne može da zameni žive ljude na sceni zbog faktora greške. Mi možemo da umremo na sceni, možemo da pogrešimo, možemo da zaboravimo tekst, može da nestane struje, može svašta se desi i taj faktor greške mislim da ne može da se promeni, ne može ništa da ga nadomesti. Mislim da je to naša prednost kada je pozorište u pitanju. Što bi ja volila samo da se nadovežem, ako nije problem Ivana, da zapravo mi planiramo da sa serijalom Predstava Ušće umetnosti i nekim drugim serijalima dečijih predstava koji su isto tako interaktivni sa radionicama koje slede kasnije, da zapravo pokušamo, to nam je neka ideja, da zapravo u neke gradove gde nema dečijih pozorišta da odemo na neku vrstu mini turneje. To nam je neki dugoročni plan, ali ono što je za sada najbitnije je da smo uspeli nekako u prestonicu da napravimo taj neki prvi korak naše male kulturno-umetničke revolucije, gde zapravo želimo da našu buduću publiku na najbolji mogući način pridobijemo. Divno. Još za kraj da pozovemo Mališane sledeća sreda 18 sati. 18.30. I koji deo umetnosti će biti? Slikarstvo. Tako da u sredu, sada sledeću, 18.30, Ušće, drugi sprat, restorani, bit će tu Ivan kao princ Viktor, Vaja Dujović kao vila, 7 umetnosti i ja negde u prikrajku posmatram sve. Hvala puno na izdvojenom vremenu i hvala na ovom radu koji ulažete za dobrobit najmlađih.